Bogi. Neki reč, proze ili poezija o lepoti. Ma pušti. To mi reći. Možete nešto da mi odgovorite? Kaži. Pošto smo već dugo među ovim zidovima ovde, bavimo se ovim prostorom. Da li ima lepote napolju? Da li ima lepote napolju? Da. Pa možda, da vidimo jednu drugu. Neću, mislim, možda u jesmi, da. Prijateljima. Ste videli možda čarobnu plen? Ne. A i tako vidite, možda. Ja. Mogu nešto da te pitam? Pitaj. Kakva je lepota spoljnog sveta? Kakva je lepota spoljnog sveta? Da, napolju. Zavisi kako svaki čovjek vidi na svoj način. Kako ti vidiš? Kako ja vidim? Ne znam, zavisi od dana do dana. Aha, znači promenljivo je. A kad je... Kažu da posle svake kiše dođe sunce. E, tako je. Tako i kod mene. A kad dođe sunce? Mi je lepo. Da. Ali onda dođe kiša posle sunca. A i to je da nemate kiše, ne bi bilo ni tog sunca. E. Tako da, po meni je lepota promenljiva. Promenljiva je u smislu osjećaja čoveka, ali zapravo je jedno, samo ono učestvuju u pojedinim stvarima. Svima onima koje smatramo lepim. To je baš priroda, eto zlatni presek. Da. Lepota će spasiti sve, što bi rekao da što je jasno. Aha, to. Kaj će prije nego da snimam? Evo, kadar lepota. Maro težit mori iđe dani.
ispoljavanje nečega što ne možemo u životu. A vi to dobijete kad idete u pozorište. Kad odete na predstave. Jel doživite to? Ja recimo imam problem, zato što sada kad odlazim u pozorište često mi se desi da ne doživim ništa. I onda sam se bavio procesom. Jer sam shvatio da glumac dok radi na predstavi prođe jedan proces koji je veoma dubok. Naravno, ne svaki put, ali može da bude veoma dubok. I kad sam došao u Art Center pre nekih meseci po dva dana i pojavi se ideja da se napravi studio, moja ideja bila da prolazim proces, da ne pravimo rezultat. Da ne pravimo školu glumu. I vi ste sad deo tog procesa. A proces kroz koji glumac može da prođe radeći na nekom materijalu je, može da bude veoma oslobađajući, istraživački, plemenit. Može čoveku da otkrije nešto što nikada ne bi otkrio da nije bio u tom procesu. I ovaj naš pozorišni studio koji ja sad pokušavam da vam predstavim, znači rad svih ovih ljudi koje ste večeras videli, će biti i već jeste baziran na procesu. Mi ne radimo školu, ne radimo, nije nam cilj da napravimo predstave koje će sada putovati, nego da prođemo kvalitetan proces i iz toga možda da postanemo kvalitetni ljudi. A onda možda malo i vešti i glumci. Nisu svi glumci, znači ovde postoje ljudi koji su zainteresovani za neke druge oblike izražavanja, video, vidjet ćete to, izrada predmeta, ali to je sve pozorište. Zbog toga to zovemo multimedijalni pozorišni studij. To je podnaslov našeg pozorišnog studija, a nadnaslov je Pingvini u zemlji čuda. A zašto? Ja pojma. Znači, bio je neki performans pre jedno mesec dana, time je otvorena sezona i zvao se Pingvini u Beogradu. I kad smo razmišljali kako bi se sad zvao studio, pa evo neka budu pingvini, ko su pingvini, ja pojma ne. Ali mi se mnogo dopao i onda smo odlučili da ostane Pingvini u zemlji čuda. I odatle mi smo sad napravili ovu zemlju čuda i voleli bismo da vi osetite nešto od toga i da vidite možda na trenutak, na mah, da osetite neku lepotu koja je skrivena u radu na sebi. Kroz umetnost. Umetnost može da bude moćna, pozitivna i može da bude destruktivna. Mi se bavimo ovim pozitivnim za sada. A destrukcijom ćemo možda kasnije da se bavimo, ali nećemo tući publiku, to vam obećavam, tako da uvek će vam biti prijatno. Jedan od osnovnih početaka rada na sebi je fizički trening. I mi ćemo sada da vam pokažemo jednu vežbu, jednu od vežbi koja mi radimo na fizičkom treningu, pa ćemo se od nevenja da se sklonimo, ali stanite. Ja ću malo da vam objašnjavam. Sediš slobodno, neće vas nikdo ušlo.
opcija za ovu vežbu je stati u položaj sa malo savijenim kolenima. Možete da se raširite još tamo, ima dalje prostora. Ova vežba ima veze sa qigongom i tai chi. Zamišljamo da držimo jednu energetsku loptu u ruci i ta lopta cirkuliše ispred tela, bacamo je u univerzum sa jedne i sa druge strane, čekamo da ona dođe iz univerzuma, prihvatamo je i opet je bacamo na druge strane. Može? Stanite, znači, sa onako kao što smo se dogovarali sa rukama, tako. Ok, može. Vežba ima različite faze. Znači, počinje na mestu, kolena jako lagano učestvuju u tome da bi se čitavo telo uključilo u pokret. Ovo je ples energije, koncentracije i disanje. Vežbu sam naučio od Yoshio Linde, to je jedan japanski glumac koji je bio i još uvek je kod Pitera Duka i ta vežba kako smo mi radili ide do ekstatičnog plesa, radi se u mraku uz ritam bubnjeva i traje jako dugo. Mi smo sad na početku. Idemo u sledeću fazu, znači sada podižete malo detu sa poda. To je znači priprema za taj ples. Ima jedna faza koju nećemo odraditi, ako smo probali na radionicama do sada, a to je skok sa okretom na gore, ali to sad malo nije praktično, da vas ne bi gazili. Rekli smo i obećali da ćemo da budemo veoma nežno prema vama, pa da vas neko ne bi šutnuo, onda smo i bacili taj deo. Idemo sa podizanje noge. I disanje bitno, praktično. Kad se radi u grupi, ova vežba pojačava ih, radi na harmonizaciji grupe, nedavno. Što znači da se oni manje prepiru i manje svađaju posle ove vežbe. Ona ima veoma blagotvorne dejstva. Ok, idemo sa korakom levo i desno. I to je ta priprema, znači, za sledeći konačnu fazu gde se ubacuje skok i okret oko sebe. Nećemo vas terati da ovo radite sa nama, bar ne večeras, ali možda na nekoj sledećem klubu. Možete da nam se pridružite. Šta čovjek sve može da radi da bi došao do tog stanja u kome možda može da osjeti lepotu trenutka? Pa zaspi.
i onda sanja lepe snove. Da. Ali kad se najavi, šta radiš onda? Pa i dalje sanjam. Kako? Sanjaš na njavi? Sanjam, rada se sanjam. Dobro, to je znači tvoj put. Da se dovedeš u harmoniju. Na primjer. Možda postanete svesni tog trenutka, ako je loš, nebitno, nađete neku pozitivnu stvar u tom trenutku, da li u nekom čoveku, u nekom pogledu, u nekoj slici, nešto se dešava oko tebe i onda zadržiš to. I onda si pozitivan, bar imaš jednu tačku koja može da ti vrati tu smirenost u stvari i da pogled na to da nije sve tako crno i da se vratiš u svoju neku unutrašnju, prosto harmoniju. Znači imamo svesnost, svesno, da. To je prvi korak, a onda transformacija onoga što se dešava u nešto što je pozitivno. Da. To ja radim. Ali isto. Da, meni je to ovaj nekako najdirektniji put. Harmonija, harmonija bi trebala stalno da postoje. Mislim da harmonija treba jednom da se dođe i da se onda pazi da se ne ispadne, da se nikad nekako ne poremeti, da se ne poljulja taj bratan. Mislim, ja smatram da svako uvek treba da je u harmoniji. Mislim, jednom kada dođe do toga da to održava i da... Da je to trajno stanje. Da, da je to normalno stanje čovekom. A sad to ispadanje iz koloseka, znači što rekli, ne, svako ima neku tehniku ili svesnošću ili povlačenjem ili muzikom ili da nađe nekako način da se vrati u normalno stanje koje je harmonija. Da. Iz mog iskustva, recimo, ta harmonija je, ono, mogu da je održava jedno vreme, ali da pa se izmiče. I meni zato pomažu ove, recimo, ako učimo ovakve stvari kao što mi sada radimo sa njima, to je jedan od načina, jedan od puteva da se uspostavlja kontakt sa sobom, sa svojim unutrašnjim bićem iz koga ide umetničko stvaranje, ali i živ. I kad kažem rad na sebi, da mi u ovom krugu radimo na sebi, ja mislim na to. Znači, da budimo svesnost i pokušavamo da dođemo u kontakt sa sobom na pravi način, da dođemo do izvora kreativnosti i svesti. Ko sam? Ono, ko sam ja? Da, svesnost je ključna reč. Da. Održavanje svesnosti, ono, pravilno. Kada nestane svesnost, kada zalutamo nečemu ili kada emocija, neka lažna emocija preovlada, mislim, lažna emocija je ono što nameće društvo i sistem i osjećaj ono koji nije prirodan, mislim, ono, tuga i sreća su ono dva osnovna, mislim, tuga koja nije izazvana, ne, ono, kad gledam film pa vidim nešto tužno, pa sam ja sad tužan zbog toga, imam onu tužnu emociju, mislim, to smatram da je lažna emocija, jer nije realno. Drugo je kada se nekome, mislim, kad se osjeti ona duboka tuga, kad krenu suze, kada nije zbog nečeg sa strane. I sreća koja dolazi opet kroz harmoniju, koja se, ne znam, svesnošću može, svesnost trenutka, nekako spoznati da je svet takav kakav jeste, da je u stvari i lep, i zanimljiv, i čudan, i čaroban, i šta god, i onda to nekako, mislim, onda postane, javi se neka ravnoteža, neka sreća, neka harmonija, neki lep osjećaj koji treba zadržati, i ako se desi već nešto loše, opet proći će. Svesnost, ja mislim da je ono možda najbitnije u svemu tome. Svesnost, ono svakog trenutka, kad pada svesnost, onda pada i harmonija i sreća. Kad govorimo o emocijama sada i onome što je neko naše unutrašnje biće, to osnovni stvar, postoje emocije koje su površne i lažne i postoje emocije koje su duboke, istinite i univerzalne. U sledećoj vežbi koju ćemo sada da vam demonstriramo, to su skulpture, možete da stanete u ovoj poziciji. Zadatak je bio, pošto je nama tema lepota, da pronađu pet ili šest skulptura koje već postoje kao umetnička dela
da ih prekopiraju u svom telesnom izrazu, najtačnije što mogu, i da dopuste da se u tom fizičkom položaju pojave određena emotivna stanja koje je umetnik želeo da izrazi. Znači, pokušaj da se od spolja dođe ka unutra. Može. Krenuli da pravimo priču o plemenu.
Napravili smo nekoliko scena, jednu ste videli malo pre. Nekoliko pesama, plesova. Neke ćemo da vam pokažemo, neke ne. I jedno zamišljeno putovanje. Idemo sad u sledeću scenu. I ona će vas uvesti u početak naših radionica. Thank you.
naše pleme koje je tražilo da potuvo ovako pevalo. A imamo i pripovedača koji će nam opisati put plemena u potrazi za lepotu. Pričat ću vam priču o plemenu koje je tražilo lepotu. To je moje pleme. Ovde imam dve karte. Na jednoj se nalazi van vremena zemlja, a na drugoj van prostorna zemlja. Morali smo preći zaista veliki put da pronađemo lepotu. Kretali smo se planinskim vencima i neprohodnim šumama u potrazi za lepotom. Prvi čovjek na koga smo naišli nedelju dana posle koda bio je ratnik. Pitali smo ga da li zna gde možemo pronaći lepotu. Bili smo do duše malo uplašeni. On nam je rekao, kada budete odbacili svoje strahove, sa njima će nestati i vaša agresija. Kada sa njima padne vaša agresija, vi ćete pronaći lepotu. Bićete spremni da mirno koračate pravim putem, puni ljubavi i svesnosti. Osmehnuo se, okrenuo i otišao. Prošli smo poslednji planinski venac i te dve zemlje razdvajalo veliko more. Došli smo do obale, a na obali smo zatekli čoveka koji je gledao zalazak sunca. Mislili smo. Prišli smo mu i pitali ga da li zna gde možemo pronaći lepotu. On se tada tek okrenuo prema nama. Videli smo da je slep. Rekao nam je, previše zvecka vaš nakit. Tek kad budete spremni da odbacite svoju skupocenu garderobu i svoje perje, moći ćete pronaći lepotu. Neko od naših članova se pobunio, rekavši mu, pa kako da odbacimo garderobu, ostaćemo goli. Rekao je on, ne, nećete vi ostati goli, ostaće golo vaše telo, a vi niste vaše telo, zato se ne poistovećujte sa njim. Vi ste nešto mnogo vrednije od vašeg tela. I tako smo napravili splavove. Slep čovjek nam je malo pomogao i krenuli smo morskim putem do van prostorne zemlje. Splavovi nisu izdržali čitav put, pa smo poslednjih par kilometara morali da preplivamo i zaista ostali smo iza svog nakita, iz svog ordenja. Iskrcali smo se i naišli na veliku, ogromnu šumu džinovskih sekoja. Hodali smo njom dve nedelje i onda kada smo pomislili da smo jedina živa bića koja su u toj šumi, pored biljaka i životinja, naišli smo na čoveka. Čovjek je imao dugu sedu kosu i dugu sedu bradu. Pitali smo ga da li zna gde možemo potražiti lepotu u kom pravcu. On se osmehnuo i rekao, tek kada budete spremni da u svojoj unutrašnjosti pronađete svoju lepotu, moći ćete da se okrenete ljudima koji su oko vas, sve to koje je oko vas, i tamo potražite istu tu lepotu ili sasvim različno. Jer kako iznutra, tako iz polja, i kako iz polja, tako iznutra. On se osmehnuo i nestao u mrak. Postali smo sami, prelazili bodljikave predele sa bodljikavom agitacijom, kroz stepu, kroz šumu ponovo. Svoje rane smo lečili ambrozijom i zaustavljali krvarenje istim tim korenom ambrozije. Onda smo skrenuli ka jugu, i ovde naišli na dečaka koji je ložio vatru. On je vrlo pažljivo održavao vatru svojim loženjem, sedeli smo pored njega. Čuvši da tragamo za lepotom, pokušao je da nam da par korisnih savjeta. I rekao je, pronaći ćete je, ali tek kada postanete dovoljno otvoreni. Dovoljno otvoreni da u vas stane sve. Jer lepota ove flaše.
Verovatno mi je u materiji koje, od koje je ona sačinjena. Ne znam šta vi kažem. Ili možda u njenoj formi, to jest obliku. Njena lepota je zapravo u ovom otvoru, u toj praznini, u kojoj može sve da stane. Da stane dovoljno toga, da kada ste žedni, možete popijeti. Dovoljno da vas napoji. Poslednje živa bića koje smo sreli jesu bili ždralovi. Njih smo sreli upravo kada smo prešli ovaj planinski venac i bili na ovom planinskom vrhu. Čitavo jedno popodne smo proveli u njihovom društvu. Dok su letali, oni su nas učili, činilo se svojim pokretima krila, kako da zapravo živimo sa prirodom. Tačnije, kako da živimo u prirodu. Sledećeg jutra već smo krenuli sa njima ka jugu, oni su bili brži, naravno. Ali mi smo imali svo strpljenje ovoga sveta. Hodili smo lagano. Ova priča nije završena. Ja vas pozivam. Osvetli samospoznat svoju unutrašnju lepotu, neko pođe sam. Izabere jedan flomaster. Ko želi da putuje zemljom sećanja, gde mi je iz karta, neka poče nam. Ko želi da večeras žonglira rečima i umom, na taj način možda dođe do magije, neka uzme pero, pođe za mnom. Ko želi da izrazi lepotu svoga sveta koji nosi sa sobom, neka pravu reč i ostavi poruku na ovom svetu i neka ne sami. Neko je rekao da pre nego što smo pali na zemlju u očima smo imali zvezde. Sada na zemlju imamo samo boje. U očima smo samo boje. Ko želi da pomoću boja dođe mu na naše zvezde, neka pođe sam. Možete da pevamo? Imate sada predmete koje ste dobili. Možete da uzmete po jedan predmet i da odete na onu radionicu koja vas... Andrija, mogu svojim plastrima da... Da, da, dođe. Ne, nego za ovo može... Ovo je. Ne, ovdje imamo hemijski proces koji može prizvati na naše unutrašnje viđenje. Mogu pokusumiti. U prvom koraku hemijskog procesa imamo simbol ili crtež koji možemo da nacrtamo kako mi mislimo da možemo da predstavimo svoje postiče. U okrem reku od ovih vrtića ćete nacrtati da to možete simbol, crtež, reč, šta god želite. Ajde, ajde. Ja sam sam u svojoj dođu. A Natalija? Natalija? Ne znam. Znači, namještaš. Tu je i dodir. Pazite sada dodir. Pera. Uštić. Završen. Sada kada ste
ste ovdje, mogu da vas zamolim za pomoć. Moj duh je neumiran, traži odgovor, vrlo, vrlo dug. Šta je to u nama što je prolazno, a trajno? Sigurno posebno nešto prolazno, trajno osjećaj, ali ne mogu da pogledati šta.
Crne Vrste. Slobodni se da birate gde ćete dalje. Možete tu, možete da ovo. To zadržavam. Taj cvet ostavljamo posle, na kraju, u zajedničkom ritualu. Ne, nego sad, šta radiš? Nosiš ga sa sobom ovako, kao ja, kao mač. Очень
Tamo iznosim. Onda idemo na muziku, pa na priču Borisovu.
Ivana i Mirisi, Cvet Nemanja i Mandala Anđa. U ovoj alhemijskoj laboratoriji nismo tražili zlato, tražili smo lepotu unutar nas, na tri različita načina, kroz crtež i simbol, kroz reč i kroz nešto što bi možda moglo da se kaže da je unutrašnja molitva. A lepotu smo našli kroz život, kroz majku, kroz ljubav, kroz pozitivnu i otvorenu osobu, kroz svesnost i ljubav, kroz beskrajnu dobrotu i slobodu, kao iskurs svega što treba da bude. Kroz lepotu života, prolaznosti, raznolikosti i uživanja. Imali smo i lepotu u čoveku i u njegovim očima. U ocilju detinjstva, u daru prirode vidimo, čujemo, osjećamo, želimo, dodirujemo, mislimo, pamtimo, živimo i zahvaljujemo lepoti. Sastojala se iz nekoliko melodija koje smo uspeli da iskomponujemo i osmislimo sa ljudima koji su nam se pridružili. Ja bih zamolila one koji su se nama svirali malo pre da dođe da nam pomogne da to sve ponovimo kao malo pre. Mislim, verovatno neće biti isto, niko ne može da bude isto, ali pokušat ćemo. Thank you.
otkrio davno, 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 postojao je jedan tvorac koji je sedeo na brižuljku i pogledao Miloja Krajolika. Jednog dana, tvorac je odlučio da ostane sam i od grumena zemlje stvorio je čoveka, tako što je pustio grumena zemlje da se kotrlja na izbljedicu i od toga nastane dete poput čoveka. Kada je čovek odlučio da bude tvorac i da stvara dalje ljude, da tvori ljude, on je stvorio dete. I dete, kao plod magije, je bilo čisto i nevino. Međutim, vremenom, ljudi su zaboravili da čin magije može da stvori dete i ljudi su počeli da stvaraju magarce. Tako su zemlju zavladili magarci. Magarac tako hodio zemljom, zaboravljajući na magiju svakodnevnice i nosio na sebi teret suvišnih slova kojih se nakupio magračnim iz raznih knjiga. Jednog dana je letao na magacionera i magacioner mu tada reče: "Magarče moj dragi, ti si u suštini svog magarečnog srca jako dobar, ali teret koji nosiš moraš da odbaciš, teret suvišnih slova, da bi uspeo da dođeš ponovo do magije i da osetiš magiju svoje krivišnice." Magarac ga samo pogledao i nastavio da pase svoj hollywoodski film, svoju cigaretu, svoj Facebook. Magacioner je nastavio da slaže na polici iskustva, dane i noći kutio besmišljenosti, dok te police jednog dana nisu popucale pod teretom. I magacioner, tako skrhan od tuge, odluči da pozove rudara kako bi mu pomogao da izvuče uspomene zatrpane u tom neredu iskustva. Rudar tada dođe i reče magacioneru: "Magacioneru moj dragi, ti si u suštini svog magacionarskog srca jako dobar, ali kad budeš kopao po ovom neredu, naći ćeš znak neona i taj znak neona, to si ti, jer neon je u stvari ja. Kad budeš spojio neon sa ja, dobit ćeš plemenitu zemlju neoniju. Plemenita zemlja neoniju je u stvari duša na kojoj cveta cveće, koje miriše ideale." I tako je ova priča preko magarca i rudara dospala pred vas. Ja sam večeras zamolio posetioce radionice da meni, na magarčnom, vi ništa ne shvatite u ovoj priči, pomogu. Pa bih zamolio i devojku i Radeta da vam kažu kako se pomogu jednom magarcu. Ja ću pomoći jednom magarcu. Pružit ću mu ljubav, podršku, razumevanje. Dobio je to sve od jednog drugog magarca. Dva magarca razumeju. Dakle, sam ja pomogla magarcu. Kako pomoći magarcu? Ja ću vam dam pouku posle svega ovoga što je on pročito. Sa pauzom kraja. Da, da. I sebe. Gde izvodi da su svi ljudi danas maltene postali magarci, njemu kao magarcu dao bi savjet i tim mu pomogu da onda on postane čovjek. Hvala ti. Već se to samo tako rodilo, bez neke povezanosti očigledne. Pročitit ću vam samo za Bosilje. Babin stan u Griboju,
kašika puna pasulja ispred lica koja me sprečava da izađem napolje. Osećaj moći dok jedem kao džin avion pun putnik. Strah od bavljenih ogromnih igala i cvikera na pola nosa. Hvala. Cimet je nešto što mene podsjeća isto na detinjstvo, ali na dekinsu plijaš. U stvari to su prepodneva, obično vikendom, kada deka stoji ili sedi za šporetom i strpljivo meša su plijaš. Mislim, mi to više nikad nismo toliko odvojili vremena. To je asocijacija na strpljenje i taj cimet me asocira kada on kuva satima, taj su plijaš, pun ljubavi gde mi se nakon toga okupljamo oko trpeze i jedemo taj suflijaš koji podsjeća na te lepe dane i neku bezbrižnost. U selu sam, berem kamilicu sa drugom decom, majci da suši za čaj. Livada je besprena, šarena i prisna. Cimet. Majka ga stavlja u sotlijaš. Ne volim sotlijaš, volim cimet. Tata ga stavlja u semenki. Vanilin šećer. Mama ga stavlja u kjeplice sa džemom. Pomoranđa. Bolesna sam. Mama mi je kupila mnogo pomoranđe da mi pomognu da ozdravim brže. Limun. Tata pravi neku svoju limunadu koju ja ne volim, pogotovo onu varijatu plus. Ta je sa šećerom. Kafa. Prva jutarnja popijena sa roditeljima. Najavljuje je opušten dan. Sem ako nije ona stresna kafa. Šta da radim kada oni ovo sve koriste u kuhinji, sve ove vaše mirise, a i na putu su trenutno, tako da mislim da ne dosta. Reći što pričam ću ti. Svežina livade i šume, miris poljskog cveća, žana sa šeširom u ruci i cvetom u kosi ispred nas. Žubo reke koja vodi ka pećini. Vratili smo se kasno popodne u njenu kuću koja miriše na drvo i med. Pili smo čaj, a iz kuhinje se prostirao miris kolača. Pričali i o tome kako se zapravo emocije mogu izraziti, da li je to moguće uopšte raditi rečima. I kako emocijno bude ovi mirisi i koliko je to mnogo punim doživlja iz nego kada nešto pročitamo ili kada pokušamo da napišemo doživlje. Pa ste vi onda imali ideju da se emocije mogu najlakše prikazati pokretom ili pogledom. A nekako kroz ove priče se provlači lepota koja je vezana za ljude, za našu porodicu, za detinjstvo i za prirodu. Moja radionica se sastojala od toga što je svako asocijativno napisao nešto o lepoti na cvetu koji je simbol lepote, makar u ovoj radionici koju smo ovde radili svi skupa. Pa bih zamolio sve učesnike moje radionice koji nose cvet sa sobom da pročitaju ono što lepota za njih znači i da zasade taj cvet oko ove činije i na taj način načinimo jedan obred lepoti. Lepota je jedna, nepromenljiva, trajna, prolazna, individualna, a istovremeno svačija. Lepota, to sam ja. Skromno. Lepota je kada verujemo u ljubav i želimo je, i time puštamo da uđe u naš život, a ona će kasnije ušavši u njega taj život vaskrsnuti i dati mu pravi sjed. Lepota i ljubav.
kratka, ali mogu da objasnim. Lepota je razumevanje prema različitosti, prema svojim bližnjima, prema onima koje ne poznajemo, u svakom slučaju prema svemu što želimo da saznamo o svetu oko sebe. Prosto ne mogu da verujem, ja sam se na vas dvoje nadovezala. Lepota je u ljubavi i razumevanju između ljudi. Na takvu se djelila bi to. Izvrću svoj mač i on se pretvara u cvet. To je lepota. Ne oružje, već cveće. A ovde piše da je lepota mir, ljubav i svesnost. To troje. Lepota je, to bih da naglasim, nova tapeta na frižideru mojih prijatelja. Lepota je otkrivati nove kvalitete stvarnosti. A traje. Mi smo nekako dolazili do odgovora, ali u suštini došli smo, složili smo se oko toga da imamo unutrašnju lepotu, koja je i prolazna telesno-materijalna, a koja je trajna i duhovna. Napravili smo jednu mandalu koju, nažalost, ne mogu da vam pokažem, jer je prošla jedan proces, ali zato smo, tu je i simbol našeg dela koji ćemo sada da vam predstavimo. Mandala je inače slika života čoveka u harmoniji i skladu sa prirodom. To je ta vrhunska, iskonska lepota, naša povezanost sa univerzumom u jednom skladu. Sada vas molim da svi koji su učestvovali u pravljenju ove gore mandale, da dođu do ovog simbola tog našeg dela, koji je inače bilo jako lepo i žao mi što ga nisu neki videli, pa da zajedno prođemo proces poništavanja materije, da dozvolimo prolaznosti da nas odvede u večnost. Molim vas svi koji ste učestvovali. Mogu da vidite ostali. Nek dođe da vidite. Nek dođe svi ovdje. Neka gledaj. Neka dođe svi. Inače, ovo je sin po uzoru na monahe sa Tibeta. Mi možemo ovo delo da uništimo kao što i oni uništavaju posle 5 dana mučnog rada u molitvi. Kroz taj rad čiste svoje telo i duh i dolaze do te iskotske lepote svog unutrašnjeg bića koje je univerzalno. Pa možemo zajedno da ga uništimo. Budimo rušiti. Ajde, oni koji su učestvovali u regionu. Ili ćemo svi pomagati. Zajedno kao tim. Sad još moram. Hvala. Kako je dobro vam zrame. Dobili smo slovo C. S kao slobode. Ja sam naučio večeras da je lepota u ljudima. U Borisu, Neveni. I postavljaću, kao što znate, ko je bio u Andrinoj radionici, svoje uspomene i lepotu koju imamo ovde. I ova voda koja pamti, zapamti će lepotu ovih ljudi. Boris. Nelena. Ilija. Ivana. Olja. Nemanja. Adrija. Jovana. Da li sam nekog preskočio? Katarina, izvijem se.
Oni su me naučili da je lepota u ljudima, zato što sam ja u jednom periodu svog života prestao da verujem u to. I kad sam ih upoznao, osjetio sam ponovo inspiraciju da, da ovo radim. Da delim nešto sa ljudima. I to je lepota.